Ima 16! Evo ga, brat, gol Didi! Gde si, brate, gde, brat? Moramo i ovdje da ih pohvalimo. Kupio sam, Čekaj da ih pohvalimo. Ja sam kupio jednu proteinsku čokoladu, zato što je krenuo da trenira pre 2 godine, na hemiji je sad, tako da... Da, ljudi, što se tiče njih dve, kupio sam Kinder jaje jednoj i Kinder jaje drugoj. Mora unboxing. Da, ljudi, ovo me vam pričam, oni su predobri, bukvalno. Predobri su. Mora unboxing. Ajde. Kuc, što ste ovo? A, njima si to. Tako je, one moraju... Jel vidite o čemu vam mi pričamo, oni su toliko dobri da mi ne Mi ne možemo ne... Skini kačke. da smo u neku materiju. Na 16.000 lajka. Na 16.000 lajka gol di skini kačke. Dobre manipulacije, Ne, znaš. iskreno, baš ste džentlmeni ovih par dana. Ajde, draga, rekao je... moramo- unboxing. Realno. Hajde da vidimo šta smo dobile. Ljudi, na 16.000 lajka donesi tompus, gde je tompus? A gde? Doneću ja, Hoćeš ti, dragi? Gde stoji? Gde se stavlja tompus onaj? Mnogo pitaš. Pa zato što mnogo čistimo i onda on ne zna gde je šta. Molim te, moraš ti da pojedeš. Šta? Donacija Moramo da mi preko pobedimo. glave. Viš Pogledaj, kako brate. nas Šta je neko napisao? Ne znam sad ko je ovo. Upisan mi je Andrej Nikolić, ali ne znam ni jednog Andreja Nikolića. Tako sam ga upisala, ali ne znam ko je. Ne znam ko je ime i prezime, stvarno ne znam. Udarite lajk, ljudi, brzo. To će mi to noće ponadice, ne mogu da dišem. Pa nemoj pojesti celu mošu. Pa malo da te vrati, pa No, pojedi. što je to, da se patko? Vidite kako je slatka patka. Evo već. Da skinem kačket, ocenite od 1 do 10 kako izgleda. Užas, bre. Nedim Lepić. Mislim da ličim. Malo ličiš. Ajde vidimo šta sam ja dobila. Ljudi, udarite svi lajke i idemo na 12.000 lajkova. Evo, ja se neću ljutiti, napišite od 1 do 10. Slona. Iskreno Ovo napišite. je zec. Ja se neću ljutiti. Miš. Evo. Zec, malo liči na mene. Pokaži moju patku. Sladak je. Pa imaš i ti ruku, evo, Ali pokaži. mogu se da okvatim. Ali si pokazao. Dobro je. E, a to sam se setio sad kad sam se vraćao sa svadbe. Ajmo next ti ti ja. Sitnice osvajaju. Ajde, Da idi, vidite, idi. on je cijel dan Uzmi bio me, na ja se svadbi i pripremim, setio ajde. se nas. Setio se vas, kako ne? Kako... Ljudi, udarite sve lajke, idemo na 16.000 lajkova.